Da li ste ikad bili na pesničkom performansu? Kako to izgleda? Zar pesnici organizuju samo čitanje poezije? I šta nam sada izvode? Znam da ćemo čuti zašto su pesnici današnjice glasovi sutrašnjice. I to ćemo sve čuti od jednog takvog glasa za koji s ponosom kažemo da je glas koji želimo da govori u naše ime. Radmila Petrović, pesnikinja, autorka zbirke poezije Moja mama zna šta se dešava u gradovima i članica jednog međunarodnog pesničkog kolektiva. Dobar dan, hvala ti što si tu. Odmah si me odjavila čim sam pitala šta se dešava sa novom knjigom. Polako. Ali stičem utisak da se nekako mnogo lepe neke stvari drugi dešavaju kada govorimo o nekom angažovanju, okupljanju jednoj potencijalnoj kvalitetnoj mreži koja se tiče i čitavog regiona, a i šire. I da zapravo to nisu samo oni, znaš, pesnički susreti kad smo bili mladi, jesu, ali sigurno sa jednim drugim intenzitetom, nabojem i temama kojima se bavite kroz svoju poeziju. Tako je, ovih dana, odnosno prošle godine, startova je projekat Pesnici današnjice, glasovi sutrašnjice, što je jedan evropski projekat na kome radi 5 zemalja, a Slovenija kao glavni partner, Srbija, Mađarska, Finska i Poljska. Svaka zemlja ima umetnički tim, tim pedagoga i tim pesnika, koji prosto zajedno rade na to da približimo poeziju lokalnoj zajednici, a pre svega srednjoškolcima. Tako da je jedan krajnji cilj da se organizuju dani poezije, kao što nekad Jesenka išla po školama, sad će savremeni pesnici, uglavnom mlađe generacije, posećivati srednje škole u Srbiji i negde naš cilj je ove godine, do kraja godine, da prosto sastavimo jednu metodologiju kako mi želimo da predstavimo poeziju u školama i da osposobimo i nas pesnike malo više za taj scenski nastup, jer morate u današnje vreme, ovo je društvo spektakla i mora narod malo da se privoli za kulturu, pa tako i za poeziju. Tako da mi zajedno u saradnju što sa međunarodnim timovima, što sa našim ovde domaćim timovima koje smo formirali, prosto razmišljamo kako mi to sada mladim ljudima da približimo poeziju. E, a je li ima onoga, znaš, ma ne čitam poeziju, nemam pojma. Ono što najviše srećem kad me neko pita čime se bavim, ako kažem da sam pesnikinja, to je odmah gotovo da se hvale ljudi time što ne čitaju poeziju. Gotovo da je to nešto čime se treba hvaliti. Ali mislim da je školski sistem dovodi do toga. Ima smisla. Mislim, jer kad pogledaš generacijski, mi ono kao prosto, mislim, to ti je bila obaveza iz srpskog jezika, morao si niz pesama iz razreda u razred, da ih znaš, neke pamtiš i dan danas, ako je bila dobra metodologija. Da, malo je i traumatična ta metodologija da vi poeziju pamtite iz škole tako što ste morali da učite na pamet to, pa ako nešto pogrešite... Ja sam volela, dobro, da. Meni to je bilo traumatično. A onda imamo tu neku poeziju koja ne ide baš najbolje sa našim godinama. Vremenom. Definitivno da bi možda mladima više odgovarala poezija koja govori o nekim promenama koje se u njihovim telima, dušama dešavaju kad su tinejdžeri, više nego da čitaju o nacionalnim mitovima ili nekim prosto stvarima koje su istorijske bitne, ali možda ne u periodu kad ih mi konzumiramo. E, ali baš zato mi je zanimljivo to da pesnici treba da budu naš glas. Sada, kada govorimo o tinejdžerima konkretno, jer ćete se vi kroz ovaj projekat njima obraćati i onda pretpostavljam da i vi njih morate da čujete i da prepoznate u tom susretu, jer zaista smo imali neverovatno ubrzanje i jednu drugačiju potpuno percepciju mladog čoveka u odnosu na to kad smo mi bili mladi ljudi. Tako je, pa mislim i poezija mora da se menja, ona mora da govori i o Instagramu i o Facebooku i o svemu što ima u ovom vremenu. Jezik se menja shodno vremenu i mi zbog toga idemo među mlade ljude da vidimo šta oni to imaju nama da kažu, šta mi možemo da im damo, kako da ih uputimo na književnost. Mnogi od njih i pišu, srećemo i takve i bit će nam vrlo drago negde da ih usmerimo na kakve radionice mogu ići pisanja, na kakve konkurse mogu poslati svoje zbirke, kako se oni mogu afirmisati. Tako da verujem da će taj susret biti prosto povoljan po sve nas i vrlo motivišući. I onda vrlo lepo zapravo tu imamo tu potku koja zapravo nas upućuje
da mi iz ovog trenutka možemo da gradimo sutrašnjicu, odnosno te ljude, novu čitalačku publiku, nove pisce, nove pesnike. Moramo, moramo. Poezija je u najdirektnijoj sprezi sa istinom. To je nešto što odvekuje pesnike i oni moraju negde da stoje sa istinom po svaku cenu. I kažu stari Grci, ako ćemo da otkrijemo istinu, moramo pogledati u sami sebe. Pesnici su ti koji gledaju same sebe i oni moraju da iznesu istinu, čak i ako se ne slažu te istine pesničke sa nekim nacionalnim poželjnim kanonima ili tradicijama ili, ne znam, sistemima časti, šta je sve društvo izgradilo kroz vekove. Tako da, ako otkrijemo istinu o sebi, mislim da je to nešto što nam može najviše pomoći, a to radi zapravo umetnost i poezija. Da, je li to težak put, evo sad ti negde iz svog ličnog, to onako okrenuti utrobu i reći sve što te boli, ono što ti zapravo jesi, a sve vreme pritom biti u tom konceptu nepristajanja na sve ovo što si malo čas navela? Pa mislim, teško je, ali negde je to misija. Kad znate da je nešto vaša misija, vi ćete tu misiju prosto da sprovodite. Jeste teško, uvek se postavlja pitanje šta će reći neki ljudi koji čitaju tu poeziju, šta će reći roditelji, negde, naravno, postoje ti neki mini, mali veći izazovi kad se neko ko piše, ali prosto naš cilj je nekako mnogo daleko sežniji od toga šta će da kaže neko ko nas poznaje ili ko nas ne poznaje. Naš cilj je neka univerzalna istina. Poruka istina. Poruka, neki razvoj društva. Ovom društvu je toliko potrebna ta empatija. Pre svega razvoj empatije. Juče sam izgovorila, šta bi kao gde nestane taj pojam kao izbrisan potpuno. Da, potrebna je književnost jer ona nam omogućava da doživimo kako je biti tuđim cipelama. I mislim da je sad Srbiji više nego ikad potrebna književnost i to da čitaoci budu u većini. Jer ovde bi, kako ja vidim po medijima, samo bi narod nekoga proganjao i nekakva atmosfera vlada koja je jako loša i ja mislim da književnost tu može da nam pomogne. Nekako kad ljudi nemaju znanje i ne čitaju, neznanje je samo sebi dovoljno i ne stvara ništa dalje, ali znanje i čitanje stvara dalje znanje, dalje čitanje, dalje buđenje empatije, jedan razvoj društva kakav je nama potreban. Blago niščima, njihovo je carstvo nebesko. Postoji to upravo na konto ovoga što si sad malo čas rekla, neznanje i tu smo i nekako se ne pomeramo, to mi je isto i kao poput stagnacije, ali nekako se preklapaju ove dve stvari. Kada se vratimo na projekat, vi ćete zapravo u čitavom ovom procesu sarađivati koliko sa tinejdžerima i slušati se međusobno, toliko i sa profesorima, 20 profesora uključeno. Zapravo smo izabrali 23 profesora iz 21 škole, premašili smo taj, imali smo super prijave, nismo mogli da odbijemo profesore koji su, različiti su se profesori prijavili, najviše ih naravno ima oni koji su završili srpski jezik i književnost, ali imaju profesora engleskog, latinskog, profesora filozofije, psihologe. Vidiš da su ljudi zapravo željni da sarađuju i da se i oni sami razvijaju. Tako da sad zapravo sutra i preko sutra imamo radionice sa pedagozima gde ćemo ih upoznati. Doći će nam pedagozi iz cele Srbije, Bečej, Požarevac, Ivanjica, Novi Sad, Kragujevac, Smederevo. I vidjet ćemo kako oni doživljaju poeziju, šta čitaju, šta njihovi đaci čitaju, šta oni predlažu kako da se organizuje taj školski čas. Tako da nadamo se da će vikend proći lepo, a onda naredne sedmice nam dolazi i međunarodni tim, dolaze nam umetnici i menadžeri iz svih zemalja i kao kruna tog događaja mi organizamo jedan pesnički performans 29. u dvorani Kulturnog centra Beograda sa kojima sarađujemo u okviru manifestacije Svetski dani poezije koje Kulturni centar Beograda već tradicionalno organizuje godinama. E ovde smo se mi priključili, odnosno Artefakt se udružio sa Kulturnim centrom Beograda da bi nam oni pomogli da dočekamo taj tim i da organizujemo taj performans 29. u 6 kreće. Bitno je da kažemo da će tu nastupiti 5 evropskih pesnika. Jel su to ovi pesnici? Tako je, to su pesnici koji su takozvani vodeći pesnici na projekt. Anja Zag, Golop iz Slovenije, Malgorzata Lebda iz Poljske, Martov Simon iz Mađarske i Harry Hertel iz Finske. Tako je, to su ti pesnici i mi hoćemo jedan neposredniji odnos publike i pesnika, zbog čega će publika moći u 4 grupe da ulazi. Tako da pozivamo ljude da nam se pridruže u 6 ili 6:30 ili 7 ili 7:30, gde će onda svaka grupa imati svog vodiča i prosto će
se kretati kroz prostor Kulturnog centra Beograda i tu jedan za drugim upoznavati pesnike i slušati performans. Jesi imala priliku da čitaš pesme ovih kolega iz Evrope? Jesam, Magda Žatalebda je jedna od mojih omiljenih pesnikinja i čitala sam njene pesme ovde preveo Treći trg i bila sam oduševljena kad smo prošle godine na sastanku u Sloveniji i kad sam videla da je ta žena zapravo tamo, devojka, i da ćemo zapravo zajedno raditi. Tako da super su pesnici sa finskim pesnikom Harijem. Sam imala nastup u Finskoj sad kad sam bila, on mi je organizovao naše zajedničko predstavljanje. Tako da čudno je šta se može da se izrodi iz takvih saradnja i to je nešto što je jako unapređujuće za sve nas. Da, pa ti meni svoje vreme dok ovo pričaš, ja sad je bože kako to može da raste i da ode u nekim najrazličitijim mogućim pravcima. Da, tu bih i spomenula da su pesnici koji su takođe imali smo sa njima jednu radionicu i ovi su na Svetski dan poezije sa 21. u Kartefak kući performans, gde su podigli očekivanja na jedan ogroman nivo. 11 pesnika je imalo jedan poseban koncept osmišljen od strane pesnikinje Marije Draglić, koja je uključena takođe u ovaj projekat i gde vi niste mogli, nismo znali gde da publika sedne, koliko ljudi zapravo došlo da vidi tu poeziju u jednom novom ruhu. Prosto, kao što kažem, kao što sam rekla, društvo je spektakl i mi moramo, i mi pesnici moramo da prosto ponudimo nešto više. Da, da to ne budu knjige, ono, naš pod prašinom negde tamo, zaboravljene, pa nekad izvučeš, već da zapravo sve vreme komuniciraju i na taj način upravo stvaraju bolje društvo, mogu slobodno da kažem, iako zvuči kao opšte mesto, ali stvarno, tako kada imamo osvešćene mlade ljude, čitalačku publiku, pozorišnu publiku, evo kada već govorimo o Kartefaktu koji je uvek spreman eksperiment, da provocira, da nas poziva na razmišljanje, pa ko zna kuda će čitava ova misija dalje otići i zapravo evo, važno je nekako da kažemo da bi se sve ovo organizovalo, da bi ovi ljudi stigli, da bi se platila avio karte. Tu je i Evropska unija koja je zapravo podržala ovaj projekat. Dakle, ovaj projekat kreće, je li on bazično sad kreće odavde ili je postao ovakav sličan koncept već negde? Projekat se desio tako što je slovenačka pesnikinja Ana Zag Golob godinama išla i žalila se u kulturnu instituciju koja je pionirski dom da pesnici nemaju način da dođu u kontakt sa srednjoškolcima. I onda je Pionirski dom, gde je tada radila Nika Kovač, napisao projekat, pozvao partnere i prosto tako je nastalo. Znači, to je nastalo baš iz jedne, da kažemo, lične inicijative, tako da je i to je jedna motivišuća stvar kod ovog projekta. On nije smislio neko ne znam ti ko, nego se prosto... Tako je, prosto je pesnikinja dolazila i govorila ljudima nemam kako da stupim u kontakt sa đacima. Nemam kako, mladi nemaju kako da čuju moju poeziju. Tako da da. Da. I to nam vraća veru u jednog čoveka i ne znam kakve stvari sve prošlo što možeš čovek da pokrene. Tako je. Planine, ukoliko želi. Zanimljivo je da je ta Slovenija tako je blizu, a opet nekako neverovatnom dinamikom se tamo stvari odvijaju i upravo se oslanjaju na tu neku vrstu inicijative, a opet i da ljudi ih čuju na pravi način. To mislim da malo ovde nedostaje. Da, šteta što ne znamo više o Sloveniji. Ja sam otišla tamo i prosto sam se začudila da smo mi ikada bili u istoj državi. Oni imaju taj vrlo razvijen feministički pokret 8. mart inicijativu koja čuda pravi, koja su organizovali su referendume, odbranili su tamo reke, doneli zakone. Šteta je što negde ne sarađujemo s njima jer možemo mnogo da naučimo. Tako je, mi smo samo na temu biciklističkih staza, pa su nam se uključili ljudi koji su odgovorni i ispričali nam prosto kako su oni to pokrenuli, oni su nevladin sektor u tom trenutku, kako su državno puširali i došli zaista i evo sad imamo tu destinaciju kada je vožnja biciklom u pitanju i kada je opšte zdravlje čitave nacije u pitanju i ono čega se ja sećam kada sam bila u Sloveniji, da su oni već tada, to je bilo pre 15. godina, imali svoju organizaciju koja se isključivo bavila pitanjima mladih pri Skupštini grada, ali na najozbiljniji mogući način je detektovala sve ono što jeste problematika tog trenutka i mladog čoveka. Tako da, nekad prepisati nešto dobro nije loš. Da, nekako ja sam stekla utisak da mi u Srbiji, naročito u Beogradu, imamo neka ogledala oko sebe, ogledamo se sami u sebe, a ne gledamo šta ljudi oko nas... Da, mi smo sebi super po toj ideji, a ne gledamo šta oko nas...
nacije sa manje nacionalnog ponosa u našim očima od nas super rade. Mi moramo prosto malo da se okrenemo i da vidimo šta rade zemlje oko nas. Neophodno je. Jesi uzbuđen? Imam nekako osjećaj. Ja sam uzbuđena sad zbog svega ovoga što će se desiti kroz vaš projekat, a tek jedva čekam da vidim šta će to biti ono kao kruna, ovo što kažeš, načina na koji će se u budućnosti poezija prezentovati i na kojim sve mestima će ona zapravo živeti. To je važno. Naravno, imat ćemo mi jedan gradski događaj u junu, koji neće sad otkriti gde i kako će biti, ali bit će možda jedan od najzanimljivijih stvari koje se desuje u Beogradu, a vezano je za poeziju. Dobro. To će biti, to je deo ovog projekta, zove se City Walk i imat ćemo, to su slučaj naših 10 pesnika koji su uključeni ovde, koji će zapravo ići u školu, imati te svoje performanse. Mi smo već vidjeli da su im performansi sjajni, imali smo neku, da kažemo, privatnu prezentaciju njihovih performansa i prosto zaista divno kad vidite koliko tu ideja ima, ljudima samo treba dati prostora. Da, divne si nam vesti donela. Mnogo se radujemo. Nemoj da nas zaboraviš, a nećemo ni mi vas, prosto da pratimo faze. Bilo bi zanimljivo da upoznamo i neke mlade ljude i tinejdžere iz Srbije, onako grupno, i da vidimo, da ih čujemo malo kako oni razmišljaju na ovu temu, a i neke talentovane, jer sigurno, kao što si sama rekla, neko od njih već piše. Nećemo da te puširamo, ali onako sa zadovoljstvom čekamo tvoju novu knjigu. I evo, hvala na mogućnosti da ovakav jedan projekat zaživi u Beogradu i u Srbiji, da onda kada se ogledamo da imamo razlog da kažemo, ej, super smo. Da, hvala vama i pozivam još jednom publiku da dođe 29. u 6 ili pola 7 ili 7 ili pola 8 u Kulturni centar Beograd. Relaksirano nekako na pola sata. Vidimo se, čao. Hvala ti. Vidimo se, hvala puno.